Veliki pozdrav svima, još jedan klip danas, to je treći. Danas ćemo da gledamo horror film, Do Not se zove, pogledajte ga svi, da možemo da gledamo. Ovo je treći klip. Do not walk on grass. Dobro. Lepo auto, moram reći. Moram priznati lepo auto. Do not enter. Ok. Još nije ništa strašno, inače horror film traje skoro 9 minuta. Tako da se nadam da ću da se usirem bar u jednom dijelu. Šta je to, tableta neka izgleda? Aha, nisam se vidio da pročitam, ja bih ga mater. Dobro, nije ništa na ogledalu. Ne volim duhovi na ogledalu, da bi se tu 100% skinio. Idemo da vidimo, znači, nadam se da je strašan. Ovaj horror film nisam gledao, a da uglavnom... Ja sam puno horror filmova gledao. Onaj iz prošlog jedan sam gledao, a drugi nisam. Onaj Stereoskop, taj nisam gledao. Do not watch. What the hell? Što piše do not watch? To da ne gleda, what the hell? Do not watch znači nemoj da gledaš. Nešto je ubagovano. Šta je to? Svako nekako. What? Kuke su nam zabodene u ruke i noge, what the hell? What? What? Prste, ne u ruke. Gledajte sad kad ne zove njegov broj. Gledajte sad, slušajte šta vam ja kažem. 100% da ne zove njegov broj. Fokus, što ovo nije u fokusu sad bilo? Sad nije u fokusu, brate. Fuj, vidite vi ovo koliko je to odvratno, ja prsti me pogledao od toga sad. Gledajte, ovo je 100% sad njegov broj. Slušajte šta ja vam kažem, znam iskustvo, horror filmova, njegov broj. Znao sam, šta sam vam rekao da je njegov broj. Jesam vam rekao? Jesam! Do not anvers... What? 13 šestica. Pa razbitala vizor, glupani glupi.
On ga pita nešto. Nemaš, on nisam razumio. On je pitao ko si ti? Do not scream. Šta je scream? Ujeboga, vidi čudavište neko. Ne znam da li ste ga i vi videli, ja sam. Za vas ne znam. U svetu nisam vam plašio. Sve mu vuku, fuck it, fuj. Fuj! Aj, fuj, aj, sad me prsti bolu, jav glava. Jebo mater, uff. Skoro sam se naježio od ovoga. Kad vidim da je nešto zabodeno neku iglu. Horror film nije mi problem da gledam, nego iglu neku. Kad vidim nešto da se seče čoveku, fuj. To ja mogu da gledam, to mi je odvrto. Horror film nije problem. Evo mi je horror, brate, vidiš tamo radio čovek. Pa probaj da sad ugasiš. Budu prebaciš kanal, bar glupo ne lupi. E, sad da sam ja na njegovom mjestu, znate šta bi radio? Lago bi, zaspo bi, to je to. Nemoj da otvaraš vrata, nemoj da otvaraš vrata, nemoj da otvaraš vrata, nemoj! Nemoj da otvaraš vrata, debilu jedan! Vidite kako su ljudi retardirani u svijetu, ja nemam pojma. Kako zove bar da vidim? Ljudi, neka kuka. To isto je bilo i onom čoveku zabodeno. Gdje sad kad se okrene, tu bude neko čudavište. Znam horror filmove, tako da će da bude. Evo, šta sam rekao, tu je. Pa ovo nije strašno, brate. Ovo nije strašno, da ću strašak horror film. Od koga će da se usre bogaće? Ovaj horror film nije strašan, brate. A i on je glup, lepo sam mu rekao, nemoj da ideš kod vrata, on je glup, otišao, brate. Sad crkni kad si glup toliko. Ako ću crkni, koga jebe, brate, nisam ja kao što je on glup. Sad ću gledam da nađem još jedan horror film. Au. Nastavimo, tu mi problem na fluflo, nema pojma šta je cijela stvar da mi složi. Dobro sad, ljudi moji, znači idem da tražim drugi horror film, vi uživajte. Vama je to 2 sekunde, meni je to sat i po vremena. Vidimo se za 2 sekunde. Ga, ljudi moji, znači idemo da vidimo dalje. Koji će se bar od ovog horror filma usrati u gaću, ona. Evo ga, ljudi, nastavlja se. Yes, Roman. Oči se ovdje bar usrati. Vat, ne razumijem ono što priča. Daddy,
still packed up. I promise I'll look for it in the morning, okay? Okay. Hey, I'll get the pizza. Okay, I got it. Okay. E čekajte, vidite sam, da dam punjač. Idem samo da uzmem punjač, ljudi moji. Prazan je, mobitel. Evo ga punjač. Što je 2% mobitel, znate iz prošlog, ako sam rekao da je 9% kad smo igrali Lightning Speed. Evo ga. What the hell? What the hell? What the hell? Jesi vidjela, ona je kao vikala, ali ona spava, brate, još dalje neko viče. To je u njegovoj sobi. A, brate, pa mi ovo nije strašno. Čekaj, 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 još nije gotovo. Kraj, znači, to je bilo to od ovog klipa, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste obavezno, ostavite like, subscribeujte se na kanal, mi se vidimo u sljedećem klipu, veliki pus i ćao!